Poštovani gledalci, želim vam dobroveče. Ja sam Jasmina Spasojević, a vi gledate emisiju Hipokrat, televizije Palma Plus. Kao i kod odraslih, u ovom periodu, kada je sezona inače virusnih infekcija, tako i kod dece, prisutne su virusne infekcije, odnosno respiratornog trakta, to je disanih puteva, a mogu da se pojave i crevne infekcije. O svemu tome razgovaramo sa našom i vašom gošćom, doktorkom Mirjanom Stanković, specijalistom pedijatrije školskog dispanzera Doma zdravlja u Jagodini. Doktorka, dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče, hvala na pozivu, zadovoljstvo mi je da budemo ovde. Drago nam je. S obzirom da je krenula sezona, ova zimska sezona kada su i prisutni virusi, da li ima gripa i koje su to virusne infekcije sa kojima se pacijenti javljaju? Da, sezona je odavno krenula sa prvim hladnim danima i kao što je poznato, školski uzrast uvek prednjači u tome gde kreću respiratorne infekcije, odnosno infekcije gornjih disanih puteva. Kod nas, znači, su prve slinavice, prvi kašljevi, prvi grip. Gripa ako ima, to je sporadično, zahvaljujući ovom malom raspustu koji su deca imale oko praznika i mislim da je to dosta pomoglo da još uvijek se nije toliko raširilo i da ne dominira. Grip ne možemo ni prepoznati ako nema epidemije, odnosno ako nema tog brzo širenja, što ćemo vidjeti sad kad su deca sela u klupe i kad je počela škola, očekujemo da to ubrzo bude. Što bi u suštini nam išlo na ruku, jer uskoro sledi drugi raspust i to nam je uvek ovako dobro. Svi se žale na seckanje raspusta, a pedijatrima to i tekako odgovara, jer su deca zdravija. Ne samo to, nego preseče se epidemija. Znači, ako nešto krene, onda ove deca odu na raspust, nekoliko dana tamo se to malo smiri, onda opet tamo krene virus, recimo gripa, najčešće su te epidemije gripa u ovo doba, a onda opet ide raspust 1. februara, tako da se nadamo da će tu da bude i kraj. Međutim, ako krene posle ovog drugog raspusta, onda maltene do marta, aprila ponekad imamo da nam se vuku slučajevi gripa. Ovako drugih respiratornih infekcija ima, naravno standardno i prehlade i drugi virusi, da sad ne objašnjam koji su, ali uglavnom se podvode pod prehlada. Mada ljudi misle da je prehlada samo ako se neko prehladi. Znači, prosto to je neki kolokvijalni naziv za rinoviruse koji se manifestuju simptomima gde je uključen nos. Znači, curenje iz nosa, zapušeno, skijenje, a uopšte ne mora da bude recimo ni kijenja, niti nekog velikog curenja iz nosa, ali suvi kašalj, recimo, ili negde i produktivan, upale glasni žica, laringitis, upale dušnika su sad, recimo, čini mi se zadnje dve nedelje onako dosta dominirale da bome, što su vrlo neprijatni simptomi, kašalj je težak, bez efekta, u napadima. Dete ne kašlje puno i sasvim se dobro osjeća između tih napada, ali kad krene onda ga je teško slušati i to obično jako, jako zabrine roditelje, a i samo dete jer u nekom momentu ostane i bez daha. Nema šlajma, nema sekreta koje ono na kraju bi moglo da izbaci. Tako da to plaši i naše pacijente i roditelje i eto, često su to situacije nešto, čini mi se, u zadnje vreme. Ali to se opet podvede pod neku prehladu, odnosno respiratornu infekciju gornjeg trakta. To je sve uvod u eventualno moguću, da kažem, epidemiju, uopšte grip malo rašireniji. To je normalno za nas, je normalno da zime imamo i grip i upale dušnika i upale i pluća, naravno sve su to infekcije koje su karakteristične za uzrast dečiji i na kraju krajeva sve su to dečije bolesti koji treba preboleti u dečijem uzrastu. Recite nam, kada su roditelji u pitanju i kada krene ta neka prehlada u kućnim uslovima, šta treba raditi, kako ih savjetujemo? Da, jako je važno da taj početak bude dobro shvaćen. Prvo da bude prepoznat. Da. Znači, vrlo često se ne prepozne. Deca, pogotovo, oni su adaptirane na to da im nosevi ne rade, da kašljuju. I to je dobro, to je znak dobrog imuniteta. Ali treba insistirati da češće čiste nos, znači
zapanjili biste koliko dece ne zna da čisti nos, niti roditelji znaju da im pokažu ili tako nešto. Uvek mogu da potraže savjet kad dođu kod lekara kako to da radimo, a da ne pričamo o nekim edukativnim klipovima ili tekstovima ili tako nešto. Znači, to se može naučiti i znati. Kako je to pravilo? Pa mlađem detu treba pomoć. Znači, nos je čist isto kao što se peru i ruke. Ujutru i uveče. Znači, čist nos je osnovni preduslov za zdravlje tokom zimskih meseci. I uopšte, ali tokom zime posebno. I kad me pitaju šta je najbolje za imunitet, ja kažem čiste ruke i čist nos. Ali to ljudima dođu baš, ali neka filozofija. Ali to je stvarno tako. Znači, ako imate čiste ruke, ili ako to u momentu i nisu, mi radimo recimo na poslu, ali ne dodirujete lice, usta, oči, nos, i ako vi praktično i to što ste eventualno rukama, da kažem, pokupili, ne prenosi na sebe, jer koža je ipak nepremostiva prepreka za viruse. Ako vam je nos čist, on onda zagreva, vlaži vazduh koji ulazi i ovim dlačicama i još nekim drugim mehanizmima odstranjuje i alergene i viruse i sve ono što od napolje napada naš organizam. Znači, nos je tu kao prva odbrana. Nosna sluzokoža je upravo ključ u vratima. Znači, uđe lopovi kad su vrata zaključene. Ne kažem, desi se infekcija i kad vam je nos čist, ali kad su otključena, onda je na izvolite. Znači, onda brže prodre dole, brže se spušta i tako da. Ako dete diše na usta, to je već znak za uzbunu. Ne za uzbunu u smislu, ja sad nešto je to strašno, moram kod lekara ili ko zna šta će biti. Ne, nego odvedeš ga u kupatilo, pomogneš da očisti nos, da fiziološki mu ispere, postoje kapi koje su primerene uzrastu. Tako da, znači, u tom smislu treba reagovati. Ne sad možda ni neke lekove, a šta da pijem? Ne mora se ništa ni da se pije, ali očisti nos. Znači, prosto detetu, naravno, pričam sad u dečjem uzrastu, mada, pošto su naši školarci već veliki, ja se vrlo često obraćam njima i volim da oni nauče, da oni znaju i da oni... Kažem, možda je deci smešno, vrlo često mi pokazujem slike nosa, šta je nos, koliko je to pozadi veliko i koliki je to rezervoar i zašto te boli grlo kad ti je nos zapušen. I zašto kad dođu i kažu boli me grlo, ja kažem očisti nos, on kaže pa, ali ja sam došla zbog grla. Pa da, upravo to, znači treba raditi na sređivanju, odnosno na tome da se uzrok spreče, odnosno da se uzrok, da se zaustavi tu, na tom nivou, što bi se reklo, i onda koji svaka, naš narod kaže, ako je lečiš 7 dana, ako ne lečiš nedlju dana, prosto, ali uz jedno čišćenje, uz jednu dobru toaletu nosa, i verujte da mnoge preklade će ostati samo to. Da, neće biti, da bome, neće biti ni upale dušnika, jer prosto zagreće se taj vazduh, neće ulaziti direktno u dušnik, neće ulaziti alergeni virus, neće biti zapečeno grla i promuklosti ujutru, jer ste cijele noći disali na usta, neće biti kašlja zbog slivanja pozadi sekreta, ili osjećaj da nešto pozadi stoji, da nikako ne možete to da izbacite, jer to vam je kad vazduh prolazi pored nečega što je u nekom gelastom sadržaju, kao stanju, kao što je šlajm, on se suši. Suši i to prosto ne možete da, kao što ne možete da operete šerpu gde se sasušila hrana. Znači, mora se to natopi, ako je već prošlo, ako već nos nije funkcionisao, natopi se fiziološkim rastvorom i ovim morskim vodama. Bar je sad farmaceutska industrija, znači, napravila more preparata koji su stvarno jako dobri. Tu se ima jedan drugi problem, njima ću posle govoriti kako izabrati bilo šta. Ali i za one kojima se to skupo, jer stvarno je skupo u današnje vrijeme, negovati sebe u tom smislu. Treba da se vratimo možda i nekim starim receptima, znači recimo grgljenju slanom vodom ili soda bikarbona ili jednostavno flaša fiziološkog rastvora stvarno nije skupa. Ja savjetujem inhaliranje nekim preparatom kući? Da, savjetujemo inhaliranje. Ove inhalacije imamo dve vrste. Jedno su inhalacije lekovima koje isključivo pod nadzorom lekara ili deca koje boli u astmu, od astme, od turoidu,
znaju. U inhalatore, takozvane kompresorske inhalatore, se pod velikim pritiskom ubacuje lek i onda se raspršuje do najsitnije čestice da bi stigao tamo gde treba, to su donji disani putevi. Znači, to su inhalacije lekom. A postoji tople inhalacije koje su za malo stariji uzrast i koje su vezane za, da kažem, fitoterapiju, znači za biljke, najpoznatiji bosiljak, nana, eukaliptus, kapi, imate isto sad ovaj, mnogo, mnogo preparata koje možete staviti u vodu koja vrije i koja će vam pomoći da lakše dišete. Takve inhalacije uglavnom savjetujem uveče, pred spavanje, posle toga ne treba izlaziti napolje i stvarno se prodiše. Puno je preparata koje se, kažem, su za vrijuću vodu, koje se mogu ako nema vremena ili prosto lakše dete odbija vrelinu, mogu se na ruke namazati, pa udisati, može se ispod nosa namazati pa lakše disati. Maloj deci se mažu grudi posebnim balzamima i slično, tako da nekad je bilo samo masti razne i tako dalje, što se ne preporuče kod temperature, ali za lakše disanje kad ima pomalo mente u sebi ili kažem tih nekih eteričnih ulja koje olakšavaju disanje, onda se čak i najmanjoj deci i bebama maže grudni košir, on isparava od toplote tela dečeg, isparava tokom noći i onda otvara disane puteve. Jeste, da. Postoje preparati koje se čak na pidžamicu stavljaju da ta u toku noći tom putem inhalacije, udisanje, ali inhalacije reč za udisanje, dospevaju udisane puteve deteta i omogućavaju da nam i maloj deci koje baš ne sarađuju, a nećete vi ni većeg naterati da na šerpom drži peškir, to je, mislim, nek se javi taj ko je to uspeo. Ja obično savjetujem, jer stvarno je neprijatno kogod se inhalirao na šerpom, uspeo je po meni 30 sekundi, divim se ljudima koji mogu i duže. I obično jedan trik primenjujemo da se šerpa stavi na pod, da se stave ta eterična ulja ili bosiljak ili nane ili kako god i da se onda jednim čaršovom prekrije dete i onda to nije tako vrelo i može se duže, mora se onda duže sedeti jer prosto nije efekat tako snažan, da duže vreme bude pod tim šatorom praktično i da udiše te pare. Ako je malo dete u pitanju, majka može da sedi sa njim i tako da je onda lakše, recimo, kad smo već započeli temu inhalacija. Kad sam već rekla sad ovo majka da sedi s njim, samo još jednom molim vas da kažem. Vrlo često roditelji ne primećuju ni svoje tegobe, da su i sad kažu prenamo je drugi iz klupe, prenamo je taj ili a u stvari ne vide da su oni zapušenog nosa i da jedva priču promukli i tako da znači prosto ovo što sad pričam, što se odnosi i na školski uzrast, mogu praktično da primenjuju i roditelji, ne samo da mogu, nego je i poželjno, pogotovo je poželjno često pranje ruku kod bilo kakve manipulacije sa hranom, znači onaj koji sprema hranu mora da vodi o tome računa mama kod nas najčešće, ali ni to više nije pravilo. Tako da, ili kad se uzima dete u ruke ili bilo šta, kad se radi s detetom, osnovno je da ruke budu čiste, koliko god mi mislili da to jesu, pa nisam ništa odirao, ali pipno si kvaku, pipno si fotelju, pipno si stočić, to je sve, znači, spada u osnovni princip zaštite od bolesti, pogotovo zimi, pogotovo kad su kapljične infekcije. Da, to je jedan od načina i prenošenja. Da, kapljične, sve infekcije gornjeg disanih puteva se prenose skoro isključivo kapljičnim putem, znači dok mi sad razgovaramo praktično oko nas je oblak kapljica i ja radim na takvom mestu, ja možda i nosim nešto i sa posle i iz kuće ili kako god, ali ako je vama čist nos i ako ne dodirujete, kažem, sluzokože i ako prosto se održava imunitet, još jednom, još možda i najvažnijom stvari, a to je dobar odmor, znači redovno spavanje, jelo, uredan taj život, to je možda i stavka broj 1. Ispod je puno stavki broj 1, ali dobro, jeste važno, znači odmor, što recimo kod naših tinejdžera, adolescenata, ne može baš da se kaže. Oni se najčešće razboljevaju kad su, eto, sezone
izlazaka kada ovaj da, to je jedna stvar, ajde da ne budemo tako strogi prema njima i kad su sezone pismenih zadataka, kraja školske godine, polugodište i slično, onda oni uče kao da ovaj, se spremaju za astrofizičara, znači po celu noć, ovaj, ujutru se rano ustane, prosto to je neminovno da se razbole. Iscrpljujuće za organizam. Neminovno, da. Iscrpljujuće, da, i onda je potpuno sve jedno, ovaj, samo je pitanje koje ćete virus sresti prvo. Da. Znači, uopšte nije pitanje da li će do toga doći, ovaj, čak i, znači, to su sve komponente koje moraju da budu udružene, znači, znači odmor, znači i sam organizam, snaga organizma i čiste ruke i čist nos, znači kad su te tri stvari u pitanju, su najvažnije da dete i oni koji su malo veća deca, kažem tineđeri, adolescenti pa i roditelji da budu zdravi. E sad, i pored toga, određeni broj bolesti se mora i treba prelažati i naš imunitet uči na tome, uči kroz detinjstvo. Ako ne naučite u detinjstvu, snaći će vas u odraslom dobu, što je mnogo teže. Poznato je da nadrljaju odrasli sa dečjim bolestima koji to nisu prošli kad su bili mali. Ako ne pražite ovče boginje u detinstvu, držite se dobro. Tako da isto i ove virusne i rino ove infekcije ili sve to treba dete da prođe. Ali, znači, gleda se da prođe bez komplikacija, da traje što kraće, da apsentizam, odnosno neodlazak u školu bude što kraći, a i da živi normalan život, prosto da ono ne staje. Tako smo mi nekad odrasli, da kažem. Znači, išli smo kroz to onako normalno. Jesmo bili slinavi i kašljali i tako dalje, ali se ove kroz to išlo normalno. I jačanje imuniteta. Upravo to. Imunitet mora na nečemu da se uči. Ako se ne uči na virusnim infekcijama ili na parazitima ili na bilo čemu tome, učit će se na našim ćelijama i onda imamo autoimuna bolest, ali to je već druga priča. Poenta je u tome da ne možete sprečiti da vam dete nikad ne bude bolesno. Niti je to potrebno, niti je to poželjno. Sprečite komplikacije, gledajte da što kraće traje i da dete to i da olakšate muku, što bi se reklo. Da. Tako da vezano za upravo za izostanak iz škole, pošto ja to kažem, radim pričam o školskom uzrastu, najvažnije je taj početak. Znači, ako vi prvog ili drugog dana zaštitite dete i zadržite kući, na tome će i ostati. Ako vi šaljete dete koje je već rovito, skoro pa bolesno, plus eto cijele noći učilo ili se iscrpljivalo na neki drugi način, onda će sigurno doći treći dan sa nekom težom bolešću ili prosto će rok biti protrahovan i onda će biti nedelju, dve izostanaka u škole. Da, i potrebno ozbiljnije lečenje u tom slučaju. Da, u tom slučaju već da ne pričam. Znači, i ozbiljnije lečenje, i antibiotici i sve ono što, hvala Bogu, u današnje vreme gledamo da izbegnemo. Znači, u startu zadržite dete kod kuće. Prvi, drugi dan, ako ste primetili, jedan dan je dovoljno da se naspava, da krene sa tom toaletom nosa, da prosto se posveti sebi, da ispije puno tečnosti, puno čajeva i već drugi dan možda, kod dece koje su dobrog imuniteta, već drugi dan je, pa znate i sami, sigurno ste imali situaciju da vam je jedan dan dovoljan da se restartujete i da to bude bolje. E tako i kod dece, nekad je nekom je dovoljno jedan dan, nekom je više, svako najbolje zna svoje dete, pedijatri jako dobro znaju svoje pacijente, onda tako i savjetuju. Pomenuli ste unošenje tečnosti, zašto je to toliko važno da kažemo raditeljima? Jeste, da, mislim, verovatno smo dosadili svima sa tom rečenicom, ali to je stvarno važno. Mnogo je razloga za to. Dobro hidriran organizam je, opet kažem, i boljeg imuniteta i bolje se bori protiv svega, ali neke su situacije specijalno važne za unošenje tečnosti, a to su povišena telesna temperatura, naravno, i to je svima jasno zbog čega, jer telo odaje toploto, samim tim i tečnost. Onda kašalj. Nema boljeg sirupa za iskašljavanje od vode.
pogotovo tople tečnosti od čaja. Kaže, pa neće dete čaj. Pa dobro, probajte kompot sa kompotom, sa supom. Mislim, nije, ne moram baš insistirati da to baš bude ovaj čaj, to baš bez šećera. Pa to su, znači, opet kažem, na prste možete izbrati decu koje će to piti. Ali ovaj možda hoće topao kompot, vruću supu. Pileće supa je dokazani lek protiv gripa, na primjer, ili tako dalje. Ali to je... Zbog čega? Zato što se razvodni taj sekret i lakše... Je, razvodni se sekret i lakše se izbacuje. Znači, to je upravo, da se vratim na priču o šerpi, znači, to je kao kad potopite te ostatke hrane, onda se posle lakše skine i izbaci. Znači, tačno je, ima dobrih sirupa sad za iskašljavanje, ima, mislim, što biljni, što ovak, ali ako niste u mogućnosti ili bilo šta drugo, pa svako može da bome u kućnim uslovima skuvati čaj, zagoreti mleko, znate li karamelizovano mleko, ili kompot vruć, ili topla supa, ili opet kažem da i oni roditelji, one porodice koji nemaju možda mogućnosti da te najnovije preparate koje su stvarno ima efikasnih sebi priušte, mogu i tekako kvalitetno da odneguju svoje dete. Znači za infekcije gornjih respiratornih puteva nega je glavna reč. Ne trebaju vam lekovi. Može, ima stvarno. Opet kažem, farmaceutska industrija bit će vam zahvalna, ali možete tu naći mnogo dobrih lekova koje će skratiti trajanje, olakšati tegobe i toliko. Ali nega deteta, mirovanje u postelji, uz puno tople tečnosti, nema boljeg leka, nema boljeg sredstva za sprečavanje komplikacija. Kada je u pitanju, znači, prehlada, to može u kućnim uslovima, da, u nadzoru roditelja. E sad tu se javlja jedna, opet, često pitanje, kako da znam kad treba odvesti lekaru, večno pitanje kako da znam. Pa mislim, prosto roditelj mora da se posluži svojom intuicijom i svojim osjećajem za sopstveno dete i mi to poštujemo. Jer ga najbolje poznaje. Jer ga najbolje poznaje i tako da prosto ne možete zameriti nekome ko se plaši, jer je dete ranije bilo nešto teže bolesno ili ima neku hroničnu bolest ili pije neke druge lekove koje mu možda umanjuju imunitet i tako da tu postoji mnogo razloga, mnogo stavki koje utiču na tu odluku. U principu, ako ste uradili sve što je do vas, ako ste sproveli ovu negu o kojoj sam govorila, a dete vam je prosječnog imuniteta, znači nema nikakvu hroničnu bolest, nema astmu ili bilo šta što bi moglo da mu oteža ozdravljenje, vi ste uradili sve što treba. Praktično, javite se vašem lekaru za opravdanje, to toliko. A ako ste sve uradili i imate utisak da to ne ide na dobro, slobodno, neka i prvi dan, neka i prvi sat se javite. Ali prosto dajte detetu ono sebe što ste mu dužni. Naravno. Koji su to simptomi, na primjer, kada se to već javi, na koja ni treba da obrate pažnje, dovedu dete kod pedijatra? Prvo i osnovno otežano disanje. Znači, svaka situacija gdje dete otežano diše je znak za uzbunu, odnosno treba se javiti lekaru. Ovdje je jedini izuzetak su deca koje boluju od astme, gdje su roditelji edukovani i znaju šta, koja je prva pomoć kod toga i daju pumpicu ili inhalacijom pomogu svom detetu, tako da su oni to izverzirani i to već znaju. Znači, jedino oni mogu da taj simptom prenebegnu ili da sačekaju. Svi ostali, ako primete da dete otežano diše, da su usne plave ili nokti, da je ubrzano disanje, a dete nema temperaturu. Znači, kad dete ima temperaturu, ubrzano disanje se očekuje. Ali ako je disanje ubrzano, neka i nije otežano, ali ako je jako ubrzano i ako dete nemate u onim periodima između temperature, to isto može da bude znak da proverite kod lekara. Također, ako temperatura nije prošla za 3 dana i 3 noći. Koje su to vrednosti koje su dozvoljene? Kolika god daje temperatura, ako nije prošla za 3 dana i 3 noći, ovaj treba doći, pa proverit ćemo. Znači, prosto nekad se i neke male temperature vuku
Tako da treba proveriti, mislim, to je već vreme javiti se lekaru. Znači, mislim da je i u svetu tri dana u pedijatrijskoj populaciji sasvim jedan period gde se može učiniti, eto kažem, ono što roditelj u nekim kućnim uslovima može da učini, da poneguje dete i da se vidi da li tendencija je važna, da li je krenulo na bolje. Ako je krenulo na bolje, okej. Znači, samo strpljenje i bit će sve u redu. Ali ako nije, ili ako se pogoršava, onda ne mora se čekati ta tri dana, naravno. Ali tu je neki broj, da kažem, čak i kod gripa koji možda traje 5 i 6 dana, mi kažemo dođite vi posle 3 dana, ipak da mi poslušamo, da vidimo i tako dalje. Tako da, samo pratite svoje dete, merite stanje u odnosu na početak, u odnosu na neku, nije brojka važna. Vi kod gripa imate temperaturu 40, normalno, to se očekuje. Znači, a neke upale pluće idu vam sa 37, sa 5, 6 i tako dalje. Znači, ne možete kao brojko sada kažem, na tu temperaturu se javljati. Ne, javljajte se kad je detetu teško. A kako savjetujete merenje temperature? Da li to ima... U školskom uzrastu temperatura se meri skoro isključivo pazušno, znači pod pazuhom, i to su onda one vrednosti na koje smo mi navikli. Znači 37 spada u normalnu temperaturu, pogotovo u večernjim časovima. Temperatura, mi to kažemo, fluktuira, znači se kreće u nekom rasponu ujutru, 36 sa 5 je da kažemo uobičajeno, a uveče i do 37. Znači, nije isto noću i danju, a temperature do 38 u školskom uzrastu potpuno mogu da se ne obaraju, ne skidaju, ne daju lekovi za temperaturu, što ne znači da je zabranjeno. Odnosno da ćete nešto naškoditi detetu ako date lek za temperaturu. Sve, opet kažem, gledajte u dete. Ako je dete veselo, igra se, mislim, ili prosto leže u krevetu, gleda nešto, nema glavobolju, nije mu teško, jako teško, onda možete odložiti davanje leka za temperaturu. Neka je i veća temperatura, neka je 38 sa 5. Školsko je dete, neće mu ništa biti, a temperatura jeste odraz borbe organizma protiv infekta. Međutim, ako je dete tu teško, malaksalo je, recimo dete koji ima proliv, povraćanje, ili srpla ga temperatura, ili to već ne znam koji je dan, ima glavobolje, naravno ćete mu dati i na neku manju temperaturu. Pa neka i nema temperaturu, dat ćete mu zbog te glavobolje. I kad je afebrilnost, i kad nema temperaturu, može se dati lek. Svi lekovi za temperaturu su lekovi za bolove. Znači, svi bolovi se mogu kupirati istim onim lekom kojim dajete za temperaturu. Glavobolja, bol u grlu, bol u mišićima, zglobovima. Apsolutno za svaki od ovih simptoma se može dati preparat paracetamola ili brufena, koji se najčešće daju u pedijatrijskoj populaciji. Ponekad je za školski uzrast problem doza, zato što deca rastu. Vi imate dete u prvom razredu 20 kg, imate dete u sedmom, osmom razredu i od 80 kg. Tako da prosto neverica je šta sad da mu dam, kako beše, zadnji put imao temperaturu pre 2 godine ili tako nešto. Tako da doziranje zna da bude problem, o tome se treba raspitati pre nego što do toga dođe, znači prosto razgovarati s svojim pedijatrom, ali uvek može se pozvati naš dispanzer, znači naše sestre su obučene da daju savete takve vrste. Mi smo napravili tabele po kojima se one rukovode i kad daju savete, sve što nisu sigurne pozovu nas, pa prosto mi odredimo za konkretan slučaj ili slično. Znači, ako niste sigurni, niste u situaciji da im nemate uputstvo ili leka, možda neko pitaju u apoteci i tako dalje, ali eto, uvek možete pozvati naš dispanzer i dobit ćete savjet konkretno za vaše dete što se tiče doziranja. A još bolje je pitati pedijatra koja je sad to doza u slučaju da se desi temperatura, koja je sad to doza, da li mogu da dobijem lek, ti lekovi idu na recept, sirupi idu na recept, tablete se kupuju, ali ne radi se o skupim lekovima i takve lekove uvek morate imati kod kuće. Znači, nema opravdanja za neažurnu kućnu apoteku kad neko ima dete u kući. Znači, to je, znači, da li istekao rok, da li su doze odgovarajuće, sve to mora onaj koji, da postoje osoba koja se o tome brine, bilo da je mama, tata, baka, kogod, znači, koja se o tome brine i koja vodi računa da su lekovi za bolove, za alergiju, odnosno za temperaturu, uvek prisutni u kući,
I da se na pravilan način čuvaju. Da se na pravilan način čuvaju, da se vode računa o isteku roka i da ovaj prosto se ima u glavi informacija koliko treba dati detu. U današnje vreme to nikakav problem nije, to se sve može saznati na ovaj ili na onaj način, od telefona, preko interneta i tako dalje, ali opet kažem, roditelj najviše ima poverenja i sa razlogom od pedijatra, tako da je najbolje da tu informaciju od pedijatra i dobiju. Pogotovo što im je dostupno da pozovu vašu službu. Naravno, naša služba, konkretno školski dispanzer radi od 7 ujutru do 8 uveče, ali i tokom noći dežuramo u dečjem dispanzeru, tako da zovu roditelji, pogotovo manje dece, zovu roditelji da pitaju, prosto nađu neku situaciju, dao sam lek, temperatura ne pada, ili da opišu simptome, pa da eto znaju prosto da li da dođu ili ne. Znate, nije lako preko telefona odlučivati o tome. Znači, ako je vama teško što vam je dete pred očima da odlučite da li da dođete ili ne, nekad nije ni to sve jedno, ljudi su izdaleka ili nemaju prevoz ili slično, a kamo li nama da preko telefona odlučujemo o tome da li, prosto stvari odgovornosti i svega, ali se potrudimo da zamolimo roditelja što bolje opiše stanje, odnosno mi njemu objasnimo koji su to znaci, kako će da prepozna, eto kažem, da li otežano diše, koliko dana to traje, šta ste već uradili, da li ste iscrpli ono što podrazumeva neku kućnu negu, i prosto se trudimo da preko telefona neku grubu procenu tog opšteg stanja dobijemo. Kod dece je to uvek ponašanje, igra, da li se dete igra ili ne. To vam je znači broj jedan. Kad su manje deca u pitanju, da, već stariji oni znaju, oni sami kažu, ponekad sama percepcija je drugačija, neko dete prosto lakše podnosi i temperaturu i sve, a neko kaže, jao, boli me grlo, umirem i tako, mislim, tako da prosto i to poštujemo, mislim, svako različito podnosi, ali za početak mu dajte lek za bolu ili skuvajte mu čaj ili stavite oblogu ili, mislim, prosto neka vidi da ima, na kraju krajeva dete uči od vas, tako će ona danas sutra negovati svoje dete. Tako da to su sve neki obrasci koje mi i poruke koje mi šaljamo kao roditelji svoje deci. Eto, ja tebe negujem, ti ćeš tako svoje dete, ovako treba raditi. Malo se tu, ja sam iznenađena koliko se izgubila uloga baka i deka, mislim, od te starije generacije, da evo sad ja pričam o svemu tamo, nisam pomenula da možda treba pozvati mamu svoju, koja ima sreću da ima više iskustva, da bome i da ima živog roditelja, to je divno, znači, mama, pa šta sad da radim, pa šta si ti radila kad sam ja bila, kad sam imala temperaturu, kad sam bila bolesna i tako dalje. To je danas sad nekako pase, mislim, ne znam, kao ne veruje se starijoj generacija, nije baš tako, znaju oni jako dobro i kako treba, i ako daju neki savjet koji vam je sumnjiv, pa dobro, to možete proveriti, ali nešto što ima logike, ima zdravog razuma i što možda se poklapa sa nečem što ste i vi čuli ili pročitali i tako nešto, pa poslušajte, nije to ništa škodljivo, oni su to isto radili i vama. A kada su manje deca u pitanju, kada su temperature malo veće, da, šta tada? Kod manje dece je druga priča, znači manje deca drugačije se neguju, zato što postoji taj strah od temperature, odnosno od onoga što temperatura, što prilikom temperature može da se desi, znači odbijam da kažem da je dečji fras izazvan temperaturom, nego je prosto kod dece kod kojih se desi febrilna konvulzija ili dečji fras u narodu, se radi o tome da je taj prag za temperaturu, svima bi se desila konvulzija na 42, i meni i vama. Ali maloj deci do 3 godine se dešavaju na nižim temperaturama. Međutim, to je malo i familijarna odlika, ne nasleđuje se direktno, ali u porodicama dece koje dožive konvulzije, ima uvek neko koje ima kao dete konvulzije, prosto je taj prag niži. Recimo se dešavaju konvulzije na 38 i na 38,5. Najčešće se dešavaju onda kad roditelj još uvijek nije ni primetio u tom prvom skoku temperature. Još roditelj nije primetio da dete ima temperaturu. Čuno si dete koje je imalo fras i kaže pa nema temperaturu, a mi izmerimo ona 40.
Znači, to je u tom skoku bilo. Upravo su te nagle promene, ove, vjerojatno okidači za to. Svakako je reč, znači, o nižem pragu, to su deca osjetljiva od 18 mjeseci, 18 mjeseci u stvari pik, od 6 mjeseci pa do 3 godine najviše, mm-hmm. od 3 do 5, da kažem samo teoretski, a posle 5 više, ako se i desi konvulzija, onda to nisu te febrilne, nego je reč o nečem mm-hmm. drugom, što se mora ispitati EEG-om i neurološki, da bome. A febrilne konvulzije kod male dece izazivaju poseban strah i paniku među roditeljima, zato što stvarno izgledaju, su jako neprijatne za doživjeti u svojoj okolini to je teško gledati, jako je reč, i sad vi ubedite roditelje da je to bezazleno, da je to prolazno, da se to možda desi i sad i više nikad. Retko se i ponavljaju, neko ima eventualno 2-3 puta, ali onda nisu to tipične, da kažem, febrilne konvulzije. Znači, tipično se dešavaju jednom u životu, eventualno 2 puta. I upravo u onom uzrastu koje sam rekla, znači do 3 godine, od 6 mjeseci do 3 godine. I prosto razumem strah i treba se boriti protiv, tu treba obarati temperaturu. Nije kao kod ovih starijih koji mogu i na 40 da gledaju film, odnosno da spavaju, a deca starija, ona prespavaju, da kažem, neki način temperaturu. Šta treba raditi? Mlađa deca daju se lekovi protiv temperaturu. Znači, već ovo što sam rekla, mora da se ima lek protiv temperaturu, za decu tog uzrasta to nema govora. Znači, ne samo da se ima lek za temperaturu, nego čitav arsenal. Znači, mora da se ima preparat ibuprofena, mora da se ima preparat paracetamola, mora da se imaju supozitori, odnosno čepići, za slučaj da dete povraća ili čepići se daju kad su temperature jako visoke, jer su onda najefikasniji, brzo deluju. Stavite čepić detu koji ima 40 i stopiće se dok izbrojite do 5. Tako da, znači, u svakom momentu svi lekovi za temperaturu i svest, odnosno znanje o tome koliko dozu dati detetu. S obzirom da deca u tom uzrastu češće idu lekaru i savjetovalište prosto je organizovano tako da se zdrava dovode, treba prilikom svake posete proveriti dozu. Doktor kaže, šta sad? Ako bi dobilo temperaturu, koliko treba da mu dam? Znači, za oba ova preparata, pošto kažem, imamo 2 u Srbiji, znači preparat paracetamola i brufena. A da pritom dete nije alergično, neki to mora... Naravno, da, ređe su alergije u tom uzrastu na lekove za temperaturu. Ako je alergično, znači to se uvijek napominje, mi to strogo vodimo računa, uvijek i pitamo, ali i roditelj, mislim, prosto mora kasnije i da nauči svoje dete ako ima alergiju da prvo to kaže, ali počinje se sa, ako roditelj ima dilemu, pa sa čim sada počnemo, opet, kao što sam rekla, puno preparata, kad imate veliki izbor, onda nekad još teže. I onda ne možete, koji sada uzme? To je najbolje. Da, bome, koji je najbolje, hoćete svoje dete kao najbolje. Pa mislim, eto, najbolje je da počnete od negde, od bilo kog tem, da napravite neko svoje iskustvo sa svojim detetom. Ovaj lek mu prija po ukusu ili mu brzo deluje ili prosto moje dete ga na kraju krajeva voli. To je važno, imate puno dece koje odbijaju sirupe. Sirupi su jako slatki i nekad nisu prosto i ne mogu se napraviti da budu baš nešto i ukusni. Nisu ni predviđeni za jelo, za lečenje, ali ajde, izlaze se u susred, budu jarkih boja, slatki, ali onda i preslatki, pa ih deca povrati i tako dalje. Tako da, obično je pravilo, ali to pravilo uopšte ne mora da bude tako čvrsto, ali je pravilo da se kreće sa preparatom paracetamola. Znači, prvo se sa tim krenje, jer je za pedijatrsku populaciju za nijansu bezbedniji, predoziranja su, teže se predozira, mislim, lakše je nećete mnogo pogrešiti. Postoje preparati paracetamola koji imaju kapaljke sa kilogramima, znači izbaždarne su na kilažu, to je divno za dete koje raste i koje dobija kilo mesečno. Tako da vi praktično uvek znate koliko dozu treba dati detetu i bez obzira što dete raste, imate 2 dece različitog uzrasta, vi ćete, aha, toliko, naravno, preduslov da znate kilažu, ali dobro, računamo da nešto znate. Od prilike, da. Da, vama, bar od prilike, nije to važno, gram, naravno. Tako da, eto, za početak se može krenuti sa preparatom paracetamola po kilaži izmerenom i ukoliko detetu i neće odmah, mislim, prosto svakom leku treba vremena da odreaguje, da treba, nekad je to pola sata, nekad je to sat.
Nekad ste dali lek, pa kao vodu da ste dali. Ništa. Ne reaguje, da. Ne reaguje. Mm-hmm. Znači, ako je dete uzrasta do 3 godine, tako se dete stavlja u vodu za kupanje. Ja obično čak, sad je zima, nekad su kupatelji hladna, unose se kadice i korita u dnevnu sobu ili kako god. Voda treba da bude kao za kupanje, nikako u hladnu vodu. To je šok za dete i vi ne biste, mislim, zamislite gorite od temperature, pa vas neko spusti u ledenu vodu, mislim, to ne. To nema šanse. I onako im je hladno već. Naravno, već im je hladno, već im je neprijatno, već plaču, već ih nešto boli. Vi ste izluđeni već, mislim, možda to već dugo i traje na kraju krajeva. Tako da voda, temperatura vode u kojoj se kupaju novorođenčad je 37 stepeni. Mm-hmm. Znači, to je i topla voda, kogod je pipna voda u kojoj se kupaju novorođenčad. To je topla voda, to je sasvim okej voda. Znači, napunite kadicu vodom, eto, kao za kupanje inače, i dete prima temperaturu vode. Znači, to vam je čista fizika. Ako ja imam 40, voda ima 37, prosto izjednjačiće se. Nije potrebno da bude hladna voda, zato što će se ona samo od sebe polako i rashladiti. I isparanje, mislim, obavezno se kvasi glava, znači da celo telo bude u vodi. E sad, obično se greške prave, što se to radi jako kratko. Znači, radi se mislim, tačno, roditelj sam dvoje deci, tačno znam, mislim, šta se dešava. Znači, vi stavite dete u kadu, hladno je, ono se trese, vi mu puštate neku hladnu vodu tušem, ono sve vrijeme plače, a vi ga rashlađujete, gledate na sat i 5 minuta plakanja, znate koliko je to večnost. Tako da oni posle 5 minuta odustaju i onda se čude što za 5 minuta se vratila temperatura. Naravno, to prosto nikakav efekat nije ni imalo, osim da ste izludili dete i sebe i dete. Znači, da bi te frikcije vodom uspele, mora da traju dugo. Da bi trajale dugo, mora dete da prihvati. Da bi dete prihvatilo, mora da prosto i vi budete na neki način smireni. Dajte mu igračku koja se inače kupa, pustite mu film, da ne pričam sad šta već roditelji iz vode da zabave dete, ali prosto je to stvarno važno. Ako kupate dete pola sata, vama će i efekat kupanja trajati pola sata. Tako da, eto vam vremena da lek izdeluje. Ili možda tako kupujete vrijeme do sljedeće doze. Možda ste zbog toga se odlučili na kupanje. Za stari deca apsolutno nije neophodno. Čujem da nekad i školska deca to mogu da se istuširuje se tako bolje, osjećaju pogotovo kad padne temperatura, se osveže i tako, ali nije neophodno da se agresivno skida temperatura i da se deca, mislim, nešto potapaju i tako dalje. Mislim, nema konvulzija, nema razloga, to su neprijatne procedure ipak, i nema potrebe za tako nešto. Ovo, znači, važi samo za manju decu. I samo da napomenem da ponekad i kupanje, šta god vi uradili, to stvarno bude ovako za dete. Neprije dete suviše malaksalo. I za to orošavanje vodom može da zameni kupanje. Znači, šta je nama bitno? Nama je bitno da je površina kože mokra. Vlažna. Vlažna, jer to je tako isparava. Kad dete ima 40 temperaturi i koža mu je mokra, to isparavanje pomaže da se dete hladi. Znači, dovoljno da vi održavate kožu deteta mokrom. I ako ste vi stavili, ne znam, neki prekrivač, mušemicu, bilo šta, stavili pa čaršav ili peškir, pa stavili dete i nekim peškirićem koji umačite u mlaku vodu i njime prosto orošavate, kvasite dete, samo kvasite, znači ništa više, a dete leži prosto jer mu je tako lakše, ne može da stoji, i to je dovoljno, i to je to. Tada je bitno najviše raskomotiti dete. Raskomotiti pod jedan, to sad već i babe znaju. To sad već svi znaju, znači deca se raskomoćuju, ali znači to se dete potpuno golo u tom slučaju drži, znači je potrebno da sa cele površine se odaje toplota i da stalno bude mokro. Da li će se prehladiti, pa već je prehlađeno. Da. Mislim, o čemu pričamo? Mi znači pričamo o nečemu i uvek se u pedijatriji vam je cijelo lečenje se svodi na risk benefit, znači prosto šta rizikujete, a šta dobijete. Znači ako nećete to raditi na 37, mislim. Naravno. Nego prosto onda, kad morate, onda se to tako radi, tako možete. Nekad se to radilo rakijom, znači to se zvalo masiranje rakijom. Ovo što ja pričam o orošavanju, znači to i liči na to. Pokazalo se da li rakija, da li voda, isto vam je to. Na 40 isparava i voda sasvim dobro. Sasvim dobro. A rakija, ako ste uporni, a neki roditelji su baš ovako
temeljni i revnosni, stvarno i bukvalno može napiti dete. Recimo bebu ili manje dete, te pare mogu da se apsorbuju, da bome i da imate efekat kao da je, a i male količine alkohola u tom uzrastu jako, jako imaju sve mozak. Znači, prosto imaju efekat pijanstva sa neverovatno malom količinom. Tako da alkoholne frikcije se napuštuju iz jedinog tog razloga. Odnosno, još jedan manji razlog, dolazi do iritacije kože, ipak je to tanka koža, ovaj dečija, to treba dugo raditi i tako dalje. Znači, zato se napušta alkohol. Ne zato što to nije tačno. Da, tačno je, ali efikasno je. Efikasno je, ali vi rizikujete nešto drugo što nema potrebe kad vam voda isti taj efekat daje da bome. Znači, orošavanje, zamislite da je to ovaj alkohol, znači pa sve ono što vam baka kaže, eto to uradite sa vodom. Znači, mogu i obloge. Manje dete se uvija u pelenu ili u neki ovaj čaršav mokar. To je neverovatno. Znači, to za 30 sekundi bude vrelo i suvo. Da, onda se to odvija. To se jako pazi, vodi računa. Jer u tog momenta kad postane suv čaršav, on greje dete. Znači, vi onda skidate čaša pa stavljate novi ovaj mokar, uvijek vodite računa da i na čelo stavite i slično. Znači, sve te obloge, sve to orošavanje se mogu raditi i vodom. I ovaj... Temperatura kod tako male dece, savjetujete kako da se meri? Akselarno ili... Kroz male dece, znači kod beba koje još nisu prohodile, ne mrdaju se mnogo i dete tehnički lakše, obično merimo rektalno. Nije greška izmeriti aksilarno, odnosno pod pazuhom, ni kod beba. Sve zavisi kakva mi je beba. Ali je greška ne izmeriti temperaturu uopšte. Neće da meri. Pa neće, naravno. Treba da sedi 5 minuta. Znači, prosto, onda imate više rješenja. Sve zavisi, zavisi kako je dete. Ako je dete mirno, ne odbija merenjem, najjednostavnije, brate, staviti toplomer pod pazuh, sačekati da svira i to je kao i kod starijeg deteta. Ali ako dete odbija, ako to prosto neće, jer nervozni su tad, bolesni su, nije to isto ono vaše dete, milo i drago, drugačije se ponašaju u bolesti i onda prosto jednostavno ne, roditelj ne može da sluša, da plače i onda uložite u toplomer koji meri beskontaktno ili uhu ili za par sekundi ili tako, znači sve ima. Samo je, sve zavisi da bome pronaći načina i prilagoditi vašem detetu. Znači, zašto bi ste davali novac ako vaše dete bez problema meri temperaturu pod pazuhom? Ili imate bebu, sasvim malu bebu, recimo mjesec, dva, tri, najlakše izmeriti u guzi, odnosno rektalno. Samo ta treba za pola stepena računati da je temperatura u guzi viša nego pod pazuhom. Ali nije greška, ranije se to isključivo, kad dođete, to se isključivo rektalno radilo i savjetovalo se majkama da se temperatura bebama meri u guzi. To sad više ne. Znači, merenje pod pazuhom je standard, a sve ostalo su varijacije koje su prilagođene trenutnoj potrebi ili konkretno vašem detetu ili to. E sad, da li je toplomer pouzdan? Pa nije to baš ni najvažnije da to bude baš toliko. Vama treba orijentacija. Znači, ništa se ne dešava dalje crta gore ili dole. To je na kraju krajeva fluktuira ono što kažem, ide gore dole. To vam je ko na vagu kad stanete pa je 100 grama bilo pre pola sata, a 100 grama više posle pola sata. Tako i s temperaturom. Nema što, nije to jedna, to vam je ovako linija. Tako da nije to toliko važno. Važno je opšte stanje deteta. Opet kažem, gledajte u dete. To je najvažnije, kako se dete ponaša, koliko mu je loše, koliko je teško. Da se vratim na priču o tečnosti kad su temperature, pogotovo kod manje dece. Znači, sve ono što sam pričala za školsku decu je puta 10 kad su manja deca u pitanju. Znači, hidrirati manje dete je esencijalno, znači, nužno. Bez toga neće pasti temperatura. I najverovatnije je da to što se desilo, da ste dali leka, a nije delovalo, da je to zbog toga što dete nije hidrirano dovoljno. Bilo zato što je već duže ima temperaturu, temperatura jako iscrpljuje organizam, jako odaje tečnost, a najčešće kada dete povraća ili ima proliv, onda gubi tečnost i prosto ili je dugo disalo na usta, to također odaje tečnost. Nije voda uvek pravo sredstvo za hidraciju, pogotovo kod manjeg deteta. Mnogo je bolje hidrirati dete elektrolitima, odnosno efikasnije, aj bolje. Nije bolje,
vodu imam uvek. Trebalo bi elektrolite dodati uz onu bazičnu apoteku koju sam pominjala, pogotovo kod manje dece. Elektroliti su praškovi koji se rastvaraju određenoj količini vode, neki u 250 ml, neki u pola litra. I kad vi rastvorite tu količinu tog praška, vi dobijete jedan rastvor koji je isti kao što dobijete u bolnici kad primate infuziju. I obično tako i kaže, zamena za infuziju. Najlakše nije i nama tako i njima tako. Znači, to su zamene za infuziju. Sve što ima u flaši infuzije ima i u tom prašku prilagođene detetu. Znači, vi imate praškove koje su specijalno za decu, to su humana elektroliti, a dok Rehidrano, Rosali i ostalo, preko godinu dana već mogu da koriste deca, a bebe isključivo humana elektrolit od Komarača. Nije greška i ovaj za odrasle dati i manjem detu. Deca sve to izmokre i to su tačno tako napravljeni slano-slatki rastvori da odgovaraju ono što dete gubi da mu se to nadoknadi. Jedini je problem što to dete obično neće da pije, to je slano-slatko, to nikako nije ukusno, ali tu malo treba sad opet vještine, mudrosti, znanja koliko je to važno i koliko će vam se to desetu struko vratiti da dome i pomoći detetu. I ako nema alternativu, znači naravno će između soka elektrolita izabrati sok, ali između ništa elektrolita će izabrati elektrolita jer je žedno i da će to jako, jako pomoći da se skrate period temperature, pa čak i sama visina temperature, da lek brže deluje. Uz leki obavezno idu za starije dete i odrasle dve čaše tečnosti, a primereno tome i za mlađe dete. Inače vam neće delovati lek. Je li to podrazumeva da se ta količina odjednom uzme ili kašiće se pokaže? Sve zavisi. Ako dete ne povraća, može se uzeti odjednom. Ove dece su nekad baš žedna, pa ove to rado uzmu. Ali ako dete povraća, onda nikako odjednom, onda se to daje na kašičicu ili na gutlje sa velikim razmacima po 5 minuta između dva gutlja i dve kašičice. Jer svako rastezanje želuca će naterati dete da povraća, onda nismo ništa uradili, onda u stvari dobili smo još dehidriranije dete. I tim pre onda elektroliti dolaze do izražaja. Vi morate u neku malu količinu da stavite sve što mu fali, sve što je izgubilo. Ako mu tu malu količinu date čistu vodu, onda smo još i razvodnili ono što je već razvodnjeno da bome. A ako mu to malo date da mu čak i hranu, da neki ne kažem energiju, da snagu, onda ste vi uradili pravu stvar. Znači, ako dete povraća, onda su elektroliti obavezni. Onda je to moranje. Ako ne povraća, onda mogu i druge tečnosti, ali i može i odjednom, ako ne povraća, ne boli ga stomak. Znači, ako je dovede sa stomakom sve u redu, može i odjednom. Ali ako bilo šta, bolovi u stomaku, mučnina, povraćanje, proliv, onda moraju da budu porcije jako, jako male, veliki razmaci između gutlja, to se praktično onda resorbuje iz usta. Onda tu praktično ne rasteže želudac, nema mučnine, nema grča u stomaku kad putuje. Pio sam čaj pa me bolo stalno posle toga, jasno, i onda odbije čaj sljedeći put, pa jasno. Veliko strpljenje roditelja zapravo. Izuzetno veliko strpljenje i izuzetno veliko, da kažem, znanje, je sad znanje. Pa to je neka životna mudrost, mislim, kako da kažem, kako negovati svoje dete u tim stvarima. Raspitajte se o tome pre nego što do toga dođe. Ima sad načina za tako nešto, ja se stvarno trudim i toliko sam o tome pisala i na našoj stranici školskog dispanzera i sad radim tekstove u magazinu Zdravo i javljam se i na telefon i sve moje kolege, sestre su nam jako dobro obučene za te situacije, to su u tome stvarno vladaju, tako da možete uvek saznati ono što ako vam nedostaje neka kockica u tom mozaiku, možete to saznati od nas, a možete i pročitati pre toga i prosto objasniti detetu ili mu pokazati kad je neko drugo dete bolesno, eto vidiš sine pa to tako treba ili tako, mislim ima deca koje jako, jako slušaju. To je nevjerovatno. Ne znaju roditelji koliko to znači, koliko slušaju ili kad mi kaže roditelj ili doktor ili tako, ovo sin od ovoga će da ozdravi, što je lek. Zavisi i kako se vi postavite prema tome. Znači, ako vi kažete, to mora, od toga ćete biti bolje. To će pomoći da ne odeš u bolnicu. Svi se plaše bolnice, svi se plaše igle. To će pomoći da ne primaš infuziju. Pa verujte da će dete već od 3 godine starije pristati na to.
A ovaj, ako si ole seća ove neke igle. A i zapravo ove emisije i večera služi tome upravo da... Upravo to. Zato sam i rekla da je zadovoljstvo. Znači, zadovoljstvo mi je uvek da dopre reč stručnjaka, ja razumem i roditelje, ne znate nikoga da slušate. Jedan kaže ovako, jedan kaže onako. Mislim, ali to su, ponekad je reč o nijansama koje posle zbunjuju. Znači, treba slušati ključne stvari, ključne reči, uzeti iz toga suštinu. Mm-hmm. A sad dalje, da sam ja rekla da je granica 37.5 ili 38.5, a neki drugi doktor rekao drugačije, pa sad od toga praviti filozofiju, to stvarno nije poenta. Znači, suština je to da je roditelj taj koji neguje svoje dete, nažalost, uslim kad i oni rade i kad i oni to, mi sve razumemo, i kad i oni ne mogu i kad... Nekad dete školsko ostane kod kuće samo, ali ajde da edukujemo onda dete. Nisu, pa i mi smo ostali sami. Moji su roditelji radili. Nije ni to nemoguće. Dajte da edukujemo onda dete. Dajte da mu objasnimo o čemu se radi. Ajde da nekako zajedno to i kažete koji imate problem, pa ćemo da onda zajedno to rešimo. Emisija ovakvog tipa, edukativni tekstovi, klipovi je. Imate klipovo o čišćenju nosa. I onda vam kaže roditelj, ja ne znam da očistim nos. Ili kako, opet kažem, i televizija, svi mediji, a danas, hvala Bogu, tako je veliki izbor, su dužni da pomognu u tome i da edukuju ljude, pogotovo eto mlade roditelji koje sad imaju muku, stvarno, kad je dete bolesno, nemate veće muke od toga. I ja to potpuno razumem i volim da oni razumeju šta se to dešava i zašto, a ne da slepo prate uputstva, nego da razumeju zašto je sad ta temperatura, zašto to mora da se pije, zašto... Znači, prosto, bitno, da. Znači, da se shvati zašto je nos tako bitan. Znači, da se shvati suština, a sve posle dođe samo i spontano. Da, nekada i roditelje panika preovlada da u nekim situacijama... I to razumem. Znači, to je, pedijatri moraju da znaju. Mislim, i sami smo, koji smo roditelji, i sami znamo kako je to i nema gorih paničara od lekara kad im se, kad su bolesni ili kad im se razboli dete, ali prosto to obično bude sa nečim što je nepoznato i što prvi put srećete. Znači, obično kažu, pa ovo do sad nije bilo ovako ili s prvim detetom nije bilo tako i tako dalje. Znači, prosto dajte mogućnost da se nešto da se dešava nešto novo, da nije strašno. To što je novo i to što se do sad nije ni vama ni detetu dešavalo, ne znači da je loše. Tako da onda proverite kod stručnjaka. Imajte osobu od poverenja. Da, to je isto važno u svom okruženju. Imajte osobu poverenja. Najbolje da to pedijatar, sestra koja radi, timska. Znači, naše sestre su stvarno, opet kažem, obučene. Do njih je lakše doći nego do nas. Onda neka je to starija sestra, rođaka, majka, baka, komšinica. Gde je to? Nekad je to bilo mnogo raširenije kod nas da vam pomogne. Mi smo te savete slušali. Upravo to, ne živimo sad sa roditeljima, ne živimo u zajednici. Nije, mislim, veće su i razlike generacijske, tako da mnogima nam nisu ni živi roditelji, ali dajte da neko iz zajednice, iz okoline vam pomogne. Pa imaju dete, prošle kroz to. Ništa bolje nego neko ko je to doživao, vam kaže ne brini, nije da, to ništa. Da. Znači, to je melem na dušu. Tako da, pogotovo su problem noći, jer noću je sve strašnije, noću je sve teže. Tako da, moj je savjet, danju mislite na noć, a kad su deca zdrava, budite spremni i da vas ne uhvati panika kad se bilo šta desi, za sve ima leka. Mi smo tu 24 sata, znači pedijatar dostupan, tako da... Najbitnija je pribranost roditelja u tim situacijama. Upravo tako, da. I to se prenosi na dete i prosto dete osjeća da se roditelj uplaša, onda plače još više, onda je to jedan začarani krug iz koje teško se izlazi bez hospitalizacije ili bez neke veće intervencije. Ukoliko je došlo do virusne infekcije i do nekih simptoma gripa, da li postoje komplikacije neke, kako ide lečenje? Da, naravno da postoje komplikacije i najprostije bolesti se iskomplikuju. Često čujemo da kažu
prošli put imao kijevicu pa je dobio upalo pluća, pa naravno uvek upalo pluća uvek često počinje kao neka blezazlena respiratorna infekcija, a ponekad počne i odmah kao upala pluća. Znači, infekcije donjih respiratornih puteva u stvari spadaju u komplikacije ovih gornjih. Takođe, postoji neke druge teže, ali i ređe komplikacije, to su ove kod deca, to jako lepo prebole, znači nije ni to bauk i upala pluća se ove kod deca leče, vrlo često kod nas u školskom uzrastu, pa i u mlađem, u predškolskom se leče ambulantno, tako da nije čak sve vezano ni za hospitalizaciju. Ako opšte stanje nije loše, obavezno se rade analize laboratorijske, to mi sad mnogo češće radimo nego pre, što je plus. Znači, neka dijagnostika mora da postoji i to je ono što nam daje za pravo da se ne uključi antibiotik, da se prati. Mnogo je važno u pravom vreme uključiti, ako se već odlučimo, znači uključiti ga za komplikaciju, a ne pre toga praktično mu i oslabite dejstvo, naučite ove bakterije, selektujete one loše i tako dalje. Znači, komplikacije se dešavaju, ali su jako, jako lako za prepoznati, znači nema šanse da roditelj ne kaže kašlje drugačije. Drugačije se ponaša ili težemo i tako. Još jednom bih želela da napomenemo to kad ste pomenuli antibiotike. Da. Savetujete da se od početka do kraja uzme celokupno? Da, to je već, ja sam 25 godina radim i 25 godina savjetom, znači da se antibiotici ne uzimaju na svoju ruku, moram da kažem da je to mnogo bolja situacija danas, da se manje uzimaju lekovi na svoju ruku, da sad imam situaciju da je roditelj čak insistira da se da se sačeka sa antibiotikom, što nam se naravno sviđa i što opet onako smatramo da smo i mi malo zaslužni, eto upravo edukacijom da antibiotik nije lek za virusne infekcije, da protiv virusa nema leka osim ovoga što sam pričala, znači ako nije komplikacija, komplikacije su drugo i to treba ostaviti lekaru i tu odluku i tako dalje. Znači, i antibiotici se retko uključuju u startu, osim ako nam laboratorija ne kaže i ako lekar ne posumnja ili jasno, recimo gnojne gine i sl. Za virusne infekcije se u startu ne uključuju antibiotici. Znači, tek kasnije, ako postoji mogućnost da se ili je sumnjivo na komplikaciju ili je to čak i dokazano, bilo pregledom, bilo laboratorijom, onda se uključuje i to odgovarajuća vrsta antibiotika, o čemu opet odlučuje pedijatar, roditelj ne treba da brinu o tome, znači imamo jako dobre lekove sad izbor i sve manje injekcije skoro da ne pišemo. Dobar izbor lekova, mnogo se, kažem, i komplikacije leči ambulantno, znači nije ni to bauk, znači njihovo je da veruju, da izaberu lekara kome će verovati i da posle prosto sarađuju, rade zajedno na istom zadatku. I da se ispoštuje to vreme za koje vi kažete da treba antibiotik da se uzima. Ne samo vreme, da se ispoštuje sve što je dogovoreno s lekarom. Da, ne dva dana, bolje je pa. Znači, prosto oni znaju, ispije lek do kraja ili tako dalje. Znači, mi ne idemo s tim da roditelj neće da nas sluša, mi idemo s tim da roditelj radi upravo onako kako smo se dogovorili, bez toga nema ni rezultata, tako da ja se nadam, odnosno hoću da verujem u to da svi roditelji ispoštuju to što smo se dogovorili, jer na kraju krava to je jedno obostrano poverenje, ja moram da imam poverenje u njih i oni u vas, oni u mene i onda prosto moraju da, ako ja pažljivo slušam kada oni meni pričaju o svojim simptomima, moraju pažljivo slušati kad ja pričam o tome kako se terapija sprovodi i da ako ima bilo kakvih problema, ponekad je ta komplijansa, taj princip uzimanja lekova oteža, nema ko da mu daje, tako dalje, dogovorit ćemo se, ima lekova koji se piju jednom dnevno ili kako god, neko ne voli sirupe, neko ne voli tablete, sve ćemo se dogovoriti. Samo mi kažite, nikako ne sme da se nešto radi u kući, a da vezano za zdravlje deteta, da lekar to ne zna. To ne. I još jednom, samo da kažem, ta nega, to zadržavanje deteta kod kuće u startu, znači kad krene temperatura, ne slati dete koje je sinoć imalo temperaturu. Neka ujutro i nema. Imaće popodne, vratit će vam se 10 puta bolesnije škole. I plus će raširiti na još 10 dece. Tako da u startu je ponekad i dan, dva dovoljno da dete odsustvuje, a na prosvetne radnike apelujem da budu da imaju razumevanja za ove decu koje izostaje, prosto mi smo svi ni od iste građe. Naravno, i pogotovo sada kada je ova sezona viruse. Kažem, ima, neko će to proći i brže i lakše, a neko, boga mi,
duže i teže. Samo još za kraj da vas pitam za crevne infekcije. One se uglavnom leti javljaju. Da li imate sada pacijente sa crevnim infekcijama? Da, ta podela više ne stoji. Znači, sam izraz letni proliv praktično više i ne postoji. Naprotiv, mnogo su češće sad zimi, virusne infekcije dominiraju, a zimi je veće su gužve, jer boremo s zatvorenim prostorijama, manje se vetri i slično. Tako da se crevne infekcije šire na jednak način kao i respiratorne, vrlo često i kapljičnim putem, ali još češće rukama i direktnim kontaktom jako su zastupljene i možda više i plaše roditelje jer su deca u težem opštem stanju, jedino što kraće traju. Deca su u težem opštem stanju, znači recimo bude 2-3 dana onako baš teško, ali ove kraće traju od respiratornih infekcija i obično izađu ponovi. Da, i savete koje ste podijelili važe. Apsolutno važe, pogotovo vezane za uzimanje elektrolita. Tu onda to glavni je lek o uzimanju elektrolita. Ne morate mu ništa dati. Dajte mu prekinite unos na usta za nekoliko sati dok se ne smanji nagon na povraćanje ili te stolice. Dajte mu elektrolite i nema što da brinete. Recite mi, da li su danas deca više bolesnije nego ranije? Ne bih rekla da su deca bolesnije nego ranije, samo su vrsta bolesti je drugačija, nemamo više toliko bakterijskih infekcija, nemaju skoro uopšte parazitnih infekcija, koji su nekad bili čistači, odnosno učitelji za imunitet, tako da je mnogo više autoimunih bolesti, mnogo više nekih redi, nešto što je nekad bilo izuzetno retko, sad i nije tako. Ima i dijabetesa, ima i crevnih inflamatornih bolesti, celijake i slično. Znači sve to, malo je i medicina savremenija, pa se i dijagnoze lakše postavljaju. Tako da puno je tu faktora, malo papirologija je veća, vi morate sad za jedan izostanak da dođete kod lekara i da biste opravdali, neka i nije dete bolesno, što je po meni apsolutno neprimereno. Tako da te gužve i ta situacija da se teško dolazi u lekara u stvari je odraz nečeg drugog, a ne toga. Aktualna ove situacije. Bili smo i mi nekada smo se razboljevali, ali je drugi odnos bio prema toga. Naravno. Doktorka, hvala vam mnogo na večerašnjem gostovanju. Hvala i vam. I na savjetima koje ste nam podelili. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste večeras bili sa nama. Naš i vaš gost je bila večeras gošća, doktorka Mirjana Stanković, specijalista pedijatrije školskog dispanzera Doma zdravlja u Jagodini. Nadam se da ćete slijediti savete koje ste čuli. Do sljedećeg viđenja, puno vas pozdravljam. Moje ime je Jasmina Spasojević, hvala na pažnji, ostanite uz TV Palmu+.